godine, a Amadeus Band ponovo u ovom kraju, prošli put ste bili u Aleksandrovu, ovoga puta u Banatskom Karađorđevu. Tako je, tako je. Dobroveče i dobro nam se došli. Bolje vas našli, hvala na pozivu. Amadeus Band, duga tradicija, dve decenije, ako se ne vara. Pa ima već. Da, od prvog albuma Kupime. Možda malo. U stvari, da, 23 godine. 23 godine. A, više od dve decenije. Za sve ove godine prošlo je mnogo hitova vaših. Kako danas gledate na sve te početke s ove distance sad? Pa prija ovako, s ove distance prija kada čujemo da evo i neka deca znaju neke naše pesme, s obzirom da su jako mala i da se nisu ni rodila kad smo mi to izdavali. Da sad slušaju neku drugu muziku, evo kažu meni, pa čak i moji sinovi, znamo mi sve te pesme. To je njihovi drugari znaju. Te pesme, odakle ih znaju kad se sad kao to nije možda kao, kaže ništa ti ne brini, kaže znamo mi sve vaše pesme. Onda rekao, drago mi je to, što to traje to. Mnogi mladi bendovi snimaju vaše pesme, pevaju po raznim diskotekama, da. Svuda. Kako gledate na to, da li ste ponosni? Mi često zaboravimo da mnogo muzičara nas sluša. Mislim, to nam pričuje, to kolege kad se sretnemo. Pa mi volimo vaš stil, eto, mi nemamo u stvari predstavu da kolege zaista vole to što mi radimo, a hvala im na tome i to što sviraju, što nas vole i nadam se da ćemo i dalje snimati tako iskreno da predstavu da imamo sviraju. Nakon vas, mnogi bendovi su krenuli sličnim nekim stilom da pevaju kompleksiko, na poput, pretpostavljam da ste sa njima prijatelji. Da, svi smo mi drugari, svi smo drugari kolege i tako kad se nekad nađemo privatno i zapevamo, ujutru, što se kaže, svi se poštovno cenimo, sve su to dobri bendovi, tu je to samo stvar ukusa i nijansa. Reste mi da li možda planirate neke veće svirke, da li možda neki koncert veći? Pa evo sad kako je kiša počela i hladnoće, nećemo ništa da otvorimo izgleda. A što tiče, mi nosno pravimo svaki vikend smo na različitim mestima, evo večera se trebalo biti na otvorenom, nažalost nije zbog kiše, ali zagrejat ćemo atmosferu da bude dobro i večeras. Tako da, planovi su uvek tu, svirke su aktualne, vidjet ćemo ništa, sad nešto unapred 8-10 mjeseci, godinu dana. Kako ko pozove od menadžera, tako da se pogodimo. Verujem da će biti večeras odlična svirka. Da li možda imate nešto, neki novu pesmu neku koju ćete možda... Ništa za sad nema još. Trenutno aktualno ovo što bismo snimili, a možda... Dobro si nas podsjetio, ej. Da počnemo da razmišljamo o tome. Malo bilo leto, pa smo se malo šetali više i kupali. Bili smo lenji što se tiče studijskog rada, ali eto, dobra ideja, mogli bi malo da počnemo da snimiti. Hvala vam puno što ste izdvojili ovo kratko vreme za naš portal. Nema na čemu i drugi put. Hvala puno. Prijatno. Veliki pozdrav za sve pratioce SN Media od Amadeus Benda.